Željko, šta je prvo na što si pomislio kada si se probudio jutros? Opet zima. O čemu si najviše maštao kao dete? Da budem pilot. Ko zna sve tvoje tajne? Pa je supruga. Koja tvoja navika izluđuje tvoje prijatelje? Cigarete. Da nisi poznata ličnost, šta bi radio u ovom trenutku? Pa možda bih ispunio taj svoj dečački san da budem pilot. Na koje pitanja ne voliš da odgovaraš? Odgovaram na sva pitanja. Koju životnu situaciju bi voleo da zaboraviš? Sve neke tužne i ružne stvari koje su mi se desile u životu. Šta bi radio kada bi na jedan dan bio nevidljiv? Svašta. Kako vidiš sebe za 30 godina? Ne mogu toliko daleko da gledam. Kome nikada ne možeš da kažeš ne? Moje Lenki. Šta ljudi ne znaju o tebi? Uglavnom o meni znaju sve oni koji nikad nisu popili sa mnom kafu. Koju hollywoodsku zvezdu bi rado izveo na večeru? Anthony Hopkins. Koji je tvoj najveći porok? Cigarete. Koja je tvoja neostvarena želja? Nemam neostvarenih želja. Sve što sam želeo, na lakši ili teži način sam ostvario. Šta najčešće pevaš pod tušem? Ne pevam. Da si narodni pevač, kako bi glasilo tvoje umetničko ime? Pa ne znam, pristajem i ovo ime i kao narodnom pevaču, što ne. Šta nikada ne čitaš u novinama? Ne čitam novine. Šta je tvoj najveći strah? Neizvestnost. Koji je najsmešniji način na koje su žene pokušavale da te osvoje? Pa bilo je raznih nekih situacija. Jedno mi se desilo da mi je jedna devojka uzela komad odeće i odnela Sabine, misleći verovatno da ću poći za njima. Na šta si sve spreman zbog ljubavi? Na sve. Šta bi pitao proročicu? Ne bi pitao ništa. Za koga je tvoj telefon uvek nedostupan? Moj telefon je uvek dostupan. Sećaš li se prve simpatije i ko je to bio? Ja neki vrtić, ne mogu da se setim imena devojčice. Čije misli bi voleo da možeš da pročitaš? Dobro, to je veliko breme. Da čitaš misli. Odmah pomislim na film šta žene žele i shvatiš ko je to pakao. Bolje da ne čitaš misli. I za kraj da imaš magični štapić, šta bi sa njim uradio? Promenio bi sve. Hvala ti puno. Hvala tebi.